Gledat ćemo da nađemo najbolji mogući način za one ljudi koji ne budu hteli da prihvate ni jednu tu soluciju, pa ćemo zajedničkim snagama sa Ministarstvom za rad, znači, gledati da stvarno izađemo ljudima u susret. U svakom slučaju fabrika će da radi, znači, nema pojma to što se piše da neće. Znači, fabrika će raditi, samo je stvar, evo, to što kažem, tehničke prirode, da se sve to uskladi, da se pripremi, a ja baš mislim stvarno da je to veliki pomak za Srbiju da uđu uopšte u takav posao, jer odavno tavorimo. Mi smo i dok je Zastava radila, pravili Jugo i Zastavu godinama, znači nikad nismo imali nov model. Posle je to Fiat ušao, sada smo ušli u tu korporaciju, znači veliki uspeh predsedniku opšte i tima da dobiju posao, da to dođe u Srbiju, i ja mislim da će to biti dobro i za Kragujevac i za Srbiju uopšte. Samo narod to mora malo da shvati, što malo pre kažem, da naša svest i mentalitet malo mora da se menja. Nismo naučili da se menjamo, mi smo naučili da godinama, da kažem, živimo u nekom drugom svetu, međutim, svet ide dalje mnogo brže i mi moramo da se prilagođavamo tome, nažalost, i ljudi to moraju da shvate. Država nije ostavila nikog na ulici, znači, kad je Geoks bio u pitanju, mi smo isto odradili najbrže što smo mogli da pomognemo ljudima i da se sve to sredi, tako da i sada sigurno ćemo raditi najbolje za te radnike što može.